Nikola, ja ću razgovor s tobom da počnem ovako. Uvek kada si igrao protiv nas, ja se plašio tebe. Plašio u onom smislu da si dobar igrač, da si nam dosta davao. E sad mi je drago što ću navijati za tebe. Pa dobro, iskreno, i meni je drago što sam došao u Pirot. Klub je sa dugom tradicijom i naš stari protivnik dok sam ja igrao u Aleksincu. Drago mi je da sam došao ovde da radim sa veoma mladim i ambicioznim trenerom i sa dobrom ekipom. Ja sam Lazara pitao, pitaću i tebe, mada ti si tu komšija, nekako si bliži. Pretpostavljam da dosta znaš o pirotskoj košarci, mi se uvek pozivamo na tu tradiciju, na Pešće i tako dalje. A to je neka naša snaga, osnova. Pa, pravo da vam kažem, dosta znam o pirotskoj košarci, jer sam ja kao klinac još imao dosta toga da čujem u Pirotu. Igrao sam protiv Pirota, to mi je malte ne bila prva seniorska sezona. I iskreno da vam kažem, nadam se da ove sezone ćemo dogurati daleko dosta, pa ćemo da vidimo kako će da bude. Aj malo o sebi. Pa o sebi, pa ne znam šta bi mogao da kažem, ali dobro. Gde si igrao? Igrao sam u Napretku, a kao klinac sam igrao onom kadetima i juniorima, sam igrao jednu ili dve sezone u Ergonomu. Sada ne znam šta bi mogao još. E sad, ovo što si zatekao ovde, naše ambicije su da napravimo rezultat. Je li ovo to što si očekivao? Pa ja mislim da jeste, ali počeli smo dobro da radimo i samo dobrim radom mislim da će da dođe rezultat sam po sebi. Kakva je atmosfera, kako si primjer ovde? Atmosfera u ekipi je fenomenalna, ja znam neke igrače, mislim znam sve igrače odavde i iskreno dočekali su me kao svog, da kažem. Ti si naš? A dobro, sad jeste. Ajde, hoćemo pobeđujemo. Pa ja mislim da hoćemo, kao što sam malo pa rekao, dobrim radom i rezultati će da dođe. Rekao sam Lazaru da kažem i tebi dobrodošao u Pirotsku košarku. Hvala vam. Srećno. Hvala.